kažem. Ko je tomu tužan? Fazlej. Novinari. Pa dobro, Hristina, koja je mi je tužan? Da, Hristina, koja je pa tužan? Pa mi. Porodično i njeni prijatelji. Čekaj, a za, na osnovu čega tužite? Mi se odmah pitao sad. Na osnovu nasilničkog ponašanja. Prema njega. Bahatog ponašanja. Jel to se nam se stavi iznos kad tužiš? Pitam, ovo ne sad ne znam se. Zanima me da ti staviš još tužim na toliko i toliko. E, pa ne znam to. A jeste li tužili kao u Draganinu ime ili ste tužili kao u vaše, da ste vi pretrpeli bol... U Draganinu. A niste u Draganinu. Vaše? Nisam. Vidiš, mogu ste i vaše. Pa mogu. To je mi direktno. Mi je isključeno da nećemo. Da. Dobro. Jer u čar Tara će morati... Zadruge 10 da bude to.